Danas u predstavanju Vanja Milačić, glumica. Dobro jutro, Vanja. Dobro jutro. Došli. Hvala. Dobro jutro. Dobro jutro. Došla. Ja sa velikim uživanjem gledam, moram da priznam sad prvi put, Vratiće se rode. Milanka je... Nikad je ne bih povezala sa vama ovako, ali... A da li serija Vratiće se rode ima veze sa nekom drugom rodom? Pa, meni je imala, priznajem. Vraćale su se, jel? Stalno, da, u stvari, ja sam trudna snimala seriju, da. da. Nekako kod mene uvek ima veze to što radim i sa tim što živim. Sad ne znam šta magnetiše drugo, da li život pozorište ili pozorište život, ali nekako uvek se nađe neka spona. Pa kako ste sve to sakrili lepo? Ništa pa nekim čudnim kostimima, e-šarpama, šalovima. Vidim ja one kadrove od pozadi kao... Da. To sad, baš zašto baš njen hod je toliko važan u ovom... Dobro, mislim da, poslednju epizodu smo snimali, ja sam već uveliko bila u sedmom mesecu. Tad se baš videlo. O, to je baš ozbiljno. Ali tako sam se skrivala iza koje. Sam imala neki kadar iza njega. Tako da sakrili smo. Dobro. A Vanja, ono što je za mene apsolutna novost, jeste da si ti Crnogorka. Jesam. Kako meni rekoš, nije no. Kako reaguješ na vice na Crnogorcima u Beogradu? Pa uglavnom ih sama priča. To je najbolje u stvari. Da. Ali živiš na Vračaru, ne? Ne. Ne. Šta ćeš kad jedno te vreme sam živela. Si uspela u životu ili nisi uspela u životu? Pa jedno vreme sam živela, ispunila sam bonus. Okej. Okay. Da, Vanja fantastično govori i to je, da. Mislim, potpuno si usvojila ovdašnji akcenat. Nikad ti se nije desilo da... Morala sam. Desilo mi se jednom da se tako u kokoški koljadino i jugoslovenskom dramskom jedno J je promaklo. To niko nije primetio, osim mene. Ali je bilo sasvim dovoljno da kažem, okej, sad ćemo da govorimo drugačije. I ovaj... Jesi išla neke čase? Ne. Ali to je pitanje sluha. Ja sam dugo mislila da je to pitanje karaktere. Ali ovaj, pitanje sluha, prosto čujem kako ljudi govore i počnem da govorim identično. Tako da u dodiru sa mojim Crnogorcima pričam isključivo. Naravno, to razumem, to te potom. Ali morala sam nekako, ovaj, ljudi su me... davali su mi samo da igram Crnogorke i Hercegovke i to je tako dugo trajalo, nikako da proširim repertoar. Sad je već mnogo da. Bolje, da. Mnogo raznovrsnije. Piše na Telegrafovom portalu da više od milion ljudi u Srbiji, vidjet ćete sada taj tekst, boluje od raznih psiholoških poremećaja, da je depresija vrlo česta. E sad, može li pozorište i umetnost uopšte da bude lek? Šta mislite? Pa može sve da bude lek, samo zavisno se od toga kako se doživi. Iskreno može. Može. A može da bude i uslov za novu depresiju, kako god hoćete. Dakle, pitanje je izbora. Da. Pitanje je izbora, da. Da. Ono baš se gleda. Kažu da si sarađivala sa puno pozorišta. Jesam. Atelijer 212. Da. Čini mi se da sam te videla i na sceni pozorišta na Terazijama. Da, to je bio Molijer. Učene žene. Čuveni Molijer. Čuveni Molijer. Da. Onda... Narodno pozorište. Narodno, da. Dostojevski, Zli Dusi. Beogradsko-dramsko. Beogradsko-dramsko. Bila je čuvena predstava Vincent u režiji Anje Suše o Van Gogu. To je, mislim, jedina predstava sa ovih prostora koja se bavila tim slikarom. I bile su dve predstave na maloj sceni. Prva koja se bavila problemom AIDS-a. U našim pozorištima, zvala se 24 zida, Igor Marojević i još jedna predstava je bila Mileta Prodanovića, ovo bi moglo biti vaš srećan dan. Srećam se, to je bio jedan mračni kabare, Stevan Bodroža režirao, igrali smo Pavle Pekić, Vanja Ejdus i ja i ludo smo se zabavljali. Dakle, mi smo se zabavljali, publika nije. sutra je... predstava na maloj sceni pozorišta Madlenijanum. Reč je o gledanju. Da. I jedna jako zanimljiva priča, rekla bih. Žena koja ima iskustva u čitavom, odnosno preživjela čitav 20. vek. Da, dobar deo. I njen kraj je u najtužnijem periodu, u 90. Da. To je priča, gledanje, priča o jednom pogledu. Priča o pogledu Vere Pavlovića, tog njenog, te njene ljubavi Marka Petrovića na jednom balu koji se dogodio u njenoj 16. godini. I njih dvoje nisu mogli da se realizuju zbog političkih ideoloških razlika njihovih roditelja, prvenstveno političkih tada. I
prosto su krenuli dalje u život. Marko Petrović je poginuo vrlo brzo nakon tog bala, o tome se ne govori u predstavi. A ona je nastavila da živi svoj život kako je morala, ali je svu snagu trpila iz tog jednog pogleda. I na kraju je tražila želju koja je baš vezana za taj pogled i za tog Marka Petrovića. Mislim, naizgled jedna obična priča koju verovatno imamo svi u svojim porodicama, onako ako bismo malo krenuli da istražujemo po životima svojih baka, verovatno ima nešto slično. A naizgled obično, ali nekako oneobičena priča. Ovo nije premijera, pre sve je već izvođena, monodrama je u pitanju. Jeste. Premijera je bila u oktobru mesecu u Ustanovi kulture Palilula, tamo se igrala 6 puta. I došli smo do toga da je Uprava pozorišta Madlenijanum prepoznala ovo kao deo svoje estetike pozorišne i sad sam na maloj sceni njihovog pozorišta. Eto, od sutra veče na... Ovo nije prvi put da igraš u Madlenijanum. Ne, ne. Pošto ste onda toliko uzbuđeni? Ja sam uvek pod tremom, pod određenim okolnostima kad god imam... Mislim, i kad imam repertoarsku predstavu, ja sam uvek u povišenoj temperaturi. A ovako, kad je... Sama na sceni to. Da, da, imam. I to nikad ne prolazi? Mislim, za sve ove godine nije prošlo. To je, evo, ovo mi je 17. godina kako se bavim pozorištem, a na sceni sam od svoje 6. godine. Dakle, samo je malkice ublaženo, pošto sam starija, pa onako racionalnija. Umem sebi da objasnim da to baš i ne treba tako da doživljavam, ali suštinski sam veliki tremarš. To najbolje znaju moje kolege. Ali možda je to ljubav, jer tako se osjećamo kad smo zaljubljeni. Nije to tako deluje. Onda sam ja uvek zaljubljena. Da, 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 to je, to je. Biće da je to. Hoćemo ovdje da čitamo novine. Posad. Danas smo imali sreće. Puno pozorišta u novinama i to u svim novinama, jer tako da sam ja namirisala sve to. Da? Nikita Milivojević dao je veliki intervju za Politiku. On sada režira Ugu Nikozi. Ivdanov tekst je poslužio kao povod da napravi novog neprijatelja naroda. Želili smo da se bavimo pitanjem svesti i odgovornosti, kaže ovaj čuveni reditelj, koji je radio zaista puno po inostranstvu. Jeste. Da. Jeste. Ako je neko radio napolju, to je on. Ako? Da. Na sceni Nacionalnog teatra u Nikoziji predstava je zakazana za 15. marta, odnosno premijera. Divno. Ja sam inače veliki fan Ibzena. Mislim da svi njegovi komadi treba da se postavljaju na svim scenama, što kod nas, što u svijetu. A znaš što kaže Milivojević? Mnogo više volim njegove ideje nego realizaciju. Misleći na Ibzena. Na Ibzena, naravno. Isto i ja to mislim. Nekad mi se čini, on počne od velike ideje, ali previše pojednostavi u tekstu neke stvari, što možda nekad nije loše, ali je... Nikita tu da to sve... Da, stavi na svoje mesto. Da, da, da. Novinar ga pita da li je pametno da glupi vladaju pametnima. Znaš što Nikita odgovara, sve više srećem pogrešnih ljudi na pogrešnom mestu. To kao da je strašan znak ovog vremena. Još ima jednu zanimljivu misao. Kaže da je jako dugo bio mlad reditelj, što se njega tiče previše. Ali sada je baš prijatno kad se dođe u ovo doba i potpuno slobodno dišete. Zavisite isključivo od sebi svojih predstava. Znači, Vanja... Ja sebe tako ne doživljavam, ali da, kao mlada glumica, mlada glumica. Ne, definitivno nisam više mlada glumica. Sad sam onim ozbiljnim srednjim godinama, u srednjem dobu. A to se pomera, to je vrlo... Kako Madonna stari, tako se granica pomera. Dobro, to je repertoarski dobro, mislim, mnogo više ima mogućnosti dobrih uloga, dobro napisanih uloga u ovom srednjem dobu, nego tih mladih. Očekam da dođem u ono još doba, ono najbolje napisano doba. A reci ti, Vanja, meni, kako reaguješ na priču srpska Đelina Đoli? Ne znam, iskreno ne znam, već sam se i navikla i onda lepo je stvarno što me upoređuju sa jednom od najlepših žena na svetu, ali ja iskreno nisam njen... Fan. Nikad bila. Mogu da ti otkrijem šta mi se desilo malo čas u kancelariji. Šta? Ovako, ja googlam tebe i odjedno vidim neku fotografiju, onako maska, naravno, vidim neku staricu
kažem, što je sve tamo igrao? I kliknem, Anđelina Jolie. Da. Ali ona nije baš ovako izgledala uvek, mislim, na Anđelinu. Pa nije. Vanja ima svoje usta. Anđelina, recimo, nema svoje usta. I obrvice, i još po nešto. Ali, realno, to sam skoro mom kolegi Vujke to rekla. Što se krije za ruke, pomoj govorimo što radi. Stidite se. Stidim se, užasno. Dakle, to tako Anđelina. Onda sam uzela njenu fotografiju, stavila pored sebe. Kaži mi jednu sličnost. Dakle, mi smo potpuno dve različite fioke. Ja sam žena latino, ja sam nekako tako, pa se tako doživljavam. Pa nije onakriva što je sad malo anoreksično. Ali dobro, lepo je, hvala, ali ograđujem se. Da, dobro. Kad smo već kod Anđeline i kod njene anoreksičnosti, ne želim da poredim, naravno, nikog drugog, ali ono što je jako dugo bio problem, ne sam da li je rešeno ili nije to pitanje, Tanju bi javlja da jesne. Koje pitanje? Pitanje štrajka u Narodnom pozorištu, odnosno štrajkuje ansambl honoraraca. Oni su u štrajku. Da, balet. Da, balet, balet. To nije tako retka pojava, čini mi se, u baletu. Ovo imamo bar jednom godišnje pojedinu s razlogom. Da, prošle nije smo pričali, njihov vek profesionalni jako kratko traje. I oni što dobiju i što zarade i što urade mogu u tom periodu. Posle je sve velika kocka. Pritom, njihove vežbe, to malo ljudi zna, van pozorište, da njihove vežbe, dakle, klasičan balet počinje u 10. Oni su od 10 ujutru u pozorištu i nekada spoje to sve sa igranjem predstava, tako da oni prosto moraju na taj način da rade. Da, da, apropo toga, ministar naš resorni zajednički, pošto je on i za kulturu i za informisanje, Ivan Tasovac, za Novi nedeljnik kaže da se ne kaje što je ušao u politiku, kao i posle nekih drugih stvari, aludirajući na čuvenu priču o kajanju, i posle čega ima, posle čega nema, kaže da mu je dosta kukanja. I da ima koliko ima i da nema sada tu nekih mogućnosti da se više daje, da moramo da se prilagodimo. Šta kažete, Manja? Ali balet je zaista malo. Jesmo se prilagodili na siromaštvo? Jesmo, nažalost. Jesmo. Nažalost, jesmo, to kažem, prosto ni neko kao što je Ivan Tasovac nije mogao apsolutno tu mnogo toga da promeni. Nažalost, mislim, nekako čini mi se u poslednjih par godina on je onako bio jedna svetla tačka našeg ministrovanja kulturom i ovaj prosto čovjek je vrlo brzo uvideo da tu teško šta može da se uradi. Ali neće onda odustane, ne? Nadam se iskreno da neće, on prosto će uraditi neke druge stvari. Čuo sam da se kandidovao za, odnosno prijavio na konkurs sa novog upravnika Harmonije. Jeste, pa to je jasna slika stvari, da on verovatno ne veruje da će tu ostati još neko duže. Pozna kako će biti raspodela snaga i kome pripadne Ministarstvo kulture posle izbora. Nije nepoželjno bilo je borbi za to ministarstvo, bez obzira na to što nema novca. Da, on je jednom rekao da ima čak više novca nego ideje. Jednom od svojih prvih intervjua kad je postao ministar. I mislim da je u pravu. Mislim da je u pravu. I u rubrici kultura Večernje novosti se takođe bave baletom. I oni takođe imaju najavu rešenja, kao što i politika ima prenosi Tanjikovu vest. I mi se nadamo da će se to tako desiti, da će vrlo brzo balet imati i novu premijeru koja se takođe najavlja. Krtko Rašić. Da, da. Da, nekoliko premijera se najavljuje. Večeras imamo u Jugoslovenskom dramskom Unosno mesto. Ostrovski, da. Da, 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 to će biti interesantno. Dobra je ekipa tamo. Da, jeste. I sad, još jedna stvar koja je sinoć počela, na koju ja ću pod hitno da odem, jeste ručno pravljen nakit, odeća, tašne, dekorativni predmeti za uređenje doma i niz drugih sitnica koji su umetnici sami osmislili i predstavljaju u okviru katapulta u Delta City u naredna tri dana. Ja sam mislila da hoćeš ideš na ovu ljubavnu magiju australijskih domorodaca. A neću, nemam vremena za to, imam puno obaveza za 8. marta. O Bože, nemam vremena za ljubav. Da, ajde.
neka ti prođe ovaj put. Ajde, Vanja, šta stižete da postavite uopšte od tih događaja drugih, dakle, pozori što ste stalno po prirodi svog posta? Da. Imate dvoje male dece, negde ih treba izvesti. Kažu ljudi da ni ne znaju šta se sve u Beogradu zanimljivo dešava. Ne, ja ne postižem. Ne. Prosto ne postižem. Ima toliko sadržaja, ali 60% toga ne odam da vidim. I šta radite? Kako provodite vreme s njima? Pa uglavnom u igri. Pošto nam je čudno radno vreme. Da, čudno nam je radno vreme. U stvari nemamo radno vreme. Dakle, kad se stvara predstava, onda je to od jutra do mraka. Nekad i cijele noći i tako dalje. Ne znam, prosto provodimo vreme po parkovima u igri sa loptom. Učimo da vozimo bicikl, rolere. Eto, prosto gledam da budu što više u prirodi i da nekako imaju ono detinjstvo koje smo mi imali. Jer mislim da ovo, provoditi vreme uz kompjutere, igrice, da je to krajnje besmisleno i da to nema nikakvog dobrog efekta na našu decu. Tako da, napolju smo. Napolju smo sa loptom. Jedna vest koju donosi, odnosno dve vesti koje donosi Blic, Goran Bregović u Moskvi pevao na festivalu Polčinki, to je inače veliki festival, da oni upožavaju da je slatkiš, a polako se pravi i lista učesnika na ovogodišnjem Exitu, Damon Albarn, on je inače pevač u grupe Gorillaz, je biti gost Exita i on je vrlo cenjen muzičar, kaže da ima i taj vokal koji je takav kakav jeste. A Gorila su zanimljivi po tome što ih mi ne vidimo. Mi samo vidimo crtene likove. Ma, da. Opet ćemo na pozorište, da? Može? Hajde. Može, hajde tamo do kraja pozorište imamo, da. Ana Karenjina u Madlenijanomu. Počne smo sa Madlenijanom i završavamo. Da. Premijera je zakazana za 26. april. I već je rasprodat. Da. Ali ja se bar nadam da će nam neko proći. Običali su? Da, igraće se i nadalje, da. I sad, Vronjskog igra mladi Viktor Savić. Anu Karenjinu igra također mlada Nina. Da, Nina Janković. I sad ono što je meni jako zanimljivo, što matrog Vronjskog, odnosno matrog Karenjina, igra Sergej Trifunović. Da, to je bio. Godine za prošla. Da, da. Ali bio nam je Viktor Savić pre nekoliko nedelja ili možda ima 3-4 meseca, možda video se kod njega taj jedan kapacitet za Vronjskog. Da, on ima neku specifičnu. Mislim, vrlo je, kao Vitez je govorio o svim temama koje smo kroz štampu čitali, bio kao da je došao iz tog vremena upravo, tako da će biti zanimljivo. Jeste igrali Karenjinu, niste? Ne. Je li ostalo nešto što nije ispunjeno iz tog perioda, tih mlađih žena? Pa nije ona mlađa, budimo realni. Mislim da ne. Nije mlada, evo. Mislim da ne. Ko? A šta ostaje? Ana Karenjina ima dvoje dece, to sad idemo. Nije mnogo. Da, mislim da ima tako negde 30. Možda 30, da. Od prilike 30. Nije da baš mlada za nju. A šta ostaje? Hoću da kažem ovo za Viktora, pošto igramo zajedno u predstavi u Narodnom pozorištu, to je sad repertoarska predstava koja je skoro izašla, zove se Uspavanka za Vuka Ničijeg, po romanu Ksenije Popović, dramatizacija Bojana Mijović, u režiji Đurđe Tešić, i on tu zaista igra jednu ozbiljnu, tešku, dramsku, tragičnu ulogu. I ovaj pozivam sve vaše gledalce da dođu da vide tu predstavu koja je dobila sve dobre kritike. Uspavanka za Vuka Ničijeg. Uspavanka za Vuka Ničijeg, da. Pa tad smo pričali o toj predstavi. I o tome, da. A šta ostaje kao zadatak za neku budućnost, ako nije bila, ne znam, Karenjina možda do sada? Ne znam, Karenjina može da se odigra u niz drugih komada. Mislim, prosto, ja to tako gledam. Šta biste vi volili da igrate? Ne znam. Iskreno, ja sam imala neke svoje želje, neka maštanja za vreme studija i kako sam završila studije, tako sam prestala da sanjam. Nekako, nemam nikakvih želja. Prosto ono što treba da sam odigraću. Nemam, baš nemam nikakvu želju. Dobro, to je dobro. To je dobro. Čudno mi se. Želje su izvor velikih problema. Ne, to je okej, to je savršeno stanje psihe. Nisam u donoj grupi. Ne, među onih milijuna, ne. Iz Telegrama. Mnogo hvala. Hvala tebi. Vanja Milačić, bilo prvi stavljeno.